odlična priča. Zamolit ću samo kolege iz režije da izbace broj telefona za Viber ovde na ekran. Gdje mogu ljudi da nam pošalju fotke, ako žele, naravno, da se slikaju i da nam pošalju kako su se oni danas obukli, kako oni izgledaju, pa ćemo mi komentarisati njihov styling. Evo ga, 0677-003-700. Umemorišete taj broj, napišete razvlačenje i pošaljete ovako, fotkate se ili u ogledalo ili kako god vam odgovorite. Da vidimo kako ste vi obučeni. Vi vidite kako smo mi, a nas sada zanimamo kako ste vi obučeni. Tako je. Kad bude došla naša gošća, možda ćemo i njoj da pustimo te fotke da ona također to oceni. Tako da slikajte vaše outfite za danas. Kako idete na posao, kako izlazite do prodavnice, pročitati kera i tako dalje. Ja znam, pre neko već sam šetao psa, druže, bade, nešto, nebitno, ajde. Nije ni važno. Hoćemo da pogledamo i jedan klip koji smo pripremili. Zove se Pehovi na modnoj pisti, pošto danas pričamo o tim kao modnim forama i tako dalje. To ja ne znam kako da izgovorim. Dosta zanimljivih stvari se desi na onoj pisti gdje ovi šetaju manekeni koji deluju poprilično samouvereno čak i kada nalete na neku, razumeš, neki problem. Da. Tako da pogledamo. Sigurno ćete se možda nasmejati, ako ne, vidjet ćete možda i neke lepe ljude, neke predivne odredne kombinacije. Ajde, vidimo. Fantastičan! Gledala sam ovu koja je, ja ne znam koliko je puta gležanj iskrenula, da li je djevojka dobro, šta se tu dešava, kakve su to modne revije. Jednu sam modnu reviju vidjela, hodala je i kao sa strane voda
Znači, samo radno piste sa strane vode, ona hoda, hoda, ne gleda, upadne u vodu, jao. Iva, da li si se ti bavila manekenstvom? Pa, manekenstvom se nisam bavila nikad, ali modelingom jesam. To su dvije različite stvari. Modeling je kao fotoshootinzi. Tu ne moraš da imaš 40-50 kila, ali sa mojom visinom i mojom kilažom, i sad trenutno imam 59, ja trebam da se mršem sigurno na 53. I onda bi trebalo da se izgladnjujem, onda ne bi imalo ovakve obline. Razumiješ, prosto to je veliko odricanje, muka. Da. Tako da ne bi se nikad bavila. Zato se ni ja ne bavim modelingom jer bi trebalo da se izgladnjujem. Ne, ne, ti možeš da se baviš modelingom, ali manekenstvom ne možeš. Teško, a? Da. Zašto bi ja mogao da budem model? Pa mogu bi biti model za neke oversize. Oversize modele. To ne znam. Zato stvarno ne znam, niti želim da saznam, ali ti kažem za odjeću da možeš da... Samo kažem. Budeš... Samo ako nekome treba model za oversize. Prezervativ. Kaka si ti budala. Jao, Bože. Cirkus. Mislim da će Filip otići ipak do ove rupe u kojoj je upao autobus. Ili trola ili šta se već desilo. Uglavnom, celu vest možete pročitati na redportal.rs. Mi ćemo vam reći da treba da pratite ove emisije. Treba da slušate šta pričamo, da slušate koje su teme i da se prijavljujete na redtv.rs Instagram profilu. Tako što ćete pošaljete poruku koja glasi ovako, razvlačenje, ime, prezime, broj telefona. I mi ćemo u petak da vas pozovemo. E, potencijalno ćete osvojiti mobilni telefon. Xiaomi 9A. Tako je. Ako dokažete da ste baš svi pratili svaku emisiju, i da znate o čemu smo pričali, šta smo radili, ko su bili gosti i tako dalje, tako dalje. Pitanja su generalno laka za onoga koje je gledao. Naravno. Tako da, kome treba novi telefon, slobodno neka se prijavi. Čekamo vas. Videli ste, u petak smo obradovali Dragana. Mislim da je čovjek, odakle beš, Niš, ili tako? Dragan mislim da je iz Niša, da. Čini mi se, da ne bude da sam nešto, mislim da sam... Da. Mislim da je Niš, dobro. Hoćemo da odemo, da pogledamo još jednom za sve vas koji ste se možda kasnije uključili. Je li stigao Filip do rupe, jeste? Ajde da uključimo Filipa da vidimo kakva je to rupa u kojoj autobus upadne, šta se desilo, pukla cev, drž, ne daj, evo ga. Halo, Filipe. Kralja Milana. Aljo, aljo. Šta se dešava? Evo, nalazi se trenutno u Kralja Milana, bivših srpskih vladara. Ovde su neki ozbiljni radovi, ja iskreno ne znam šta se desilo. Evo, pitat ćemo kolegu samo da nam objasni ukratko šta ima, šta se radi ovde. Pa, došlo je do pucanja vodovodne cevi, mora da se uradi rekonstrukcija, iskop zemlje, te nasipanje materijala, krupnijeg, sitnijeg, grizle i na kraju asfalta. Okej, i koliko će to otprilike da traje, da ljudi znaju? Otprilike 2 do 3 dana. 2 do 3 dana? Da, da, da. Okej, ništa, nećemo da te više prekidemo. Pitaj ga samo, pošto izlu ima, jer ličnu kartu nema. Ima ličnu kartu, pa nemoj da pusti čovjeka. Tako da, evo, evo da poželimo kolegama prijatno. Prijatno, prijatno! Panda, hoćeš čvarke ti ponesem, brate. Šta jedu? Čvarke, brate. Daj. Ajde, ne moraš više na terenu. Možda za pandu malo čvaraka. Uzmi ti koji čvarak, Filipe, ponesi meni. Da vidi ovo. Slaninica, to. Da vidi, jav se živi. Donesi slaninice. Poraštaj. Izvolite, izvolite. Brate. Ovi iz grada. E, ovo su domaćini pravi, ovo su pravi domaćini. E, to. Izvolite još. Ne mogu, brate, prejosao se. Hvala vam puno, prijatno, sreća rad. Ništa, hvala. Prijatno. Tako da, čekaj da progutam. Alo, koliko su dobri, a uuu, slanina, samo slanina sarmu spasava. E, moj kralj. O, Bože. E, ništa, idem ja na neku sljedeću lokaciju, to je to. Eto, videli smo našeg najboljeg reportera, jednog od najboljeg, naravno, i Rade isto najbolji. Pa, šta da vam kažemo, vidite kakva je situacija na cestama.
Eto, radi se, ne možete tu prolaziti još 2-3 dana kao što je Filip rekao. Tako da, prijatno, kogoda jede slaninicu sada, Filipe, mogu se da poneseš nešto. O, dobro. Ne voliš ti slaninu? Ma ne volim, vidiš, valjda da sam vegan.